Ja bih ovom prilikom želela da pre svega zahvalim predstavnicima Srpske napredne stranke Lazarevca koji su u mom dosadašnjem radu svesrdno pomogli da mogu da ostvarim neke od svojih planiranih akcija, odnosno od nekih svojih htenja. Mislim da sugrađani i građani Lazarevca znaju da sam od prvog trenutka u ovoj priči iz jednog jedinog razloga, a to je da po svojim najboljim moćima mogu da pomognem svima kojima je pomoć potrebna i neophodna, a to je svim socijalno ugroženim sugrađanima, odnosno bolesnima, starima, deci, mladima, osobama sa invaliditetom, siromašnima, znači svima onima kojima je naša pomoć itekako potrebna i neophodna. Hvala rukovodstvu opštinskog odbora Srpske napredne stranke na lepim rečima i na ukazanom poverenju. Iako smatram da je članstvo u političkoj partiji stvar ličnih odluka i afiniteta, ali kao drugi čovek koalicije koja je na prethodnim izborima stekla najveće poverenje građana Lazarevca, osjećam i obavezu da ovu svoju odluku obrazložim javno. Pre svega, odluku o stupanju u Srpsku naprednu stranku nisam doneo preko noći, već moje iskustvo 31 godinu u privredi, od čega 22 godine u privatnom preduzetništvu, naučio sam da krupne odluke ne donosim na brzinu. Moje nerazumevanje sa bliskim koalicijnim saradnicima traje godinu dana. Nakon izbora 2012. godine dobio sam zadatak, ne posao, zadatak svoje postavljenje za zamenika direktora javnog preduzeća Toplifikacija, shvatio sam kao i svaki drugi poslovni izazov kog sam se do sada prihvatio. Radio sam i radim na isti način na koji vodim privatno preduzeće koje se bavi isključivo proizvodnjom. Već godinu dana svestan sam činjenice da se delima, a ne rečima, mogu pohvaliti samo kadrovi Srpske napredne stranke. Izuzetan proizvodni rezultat rukovodstva rudarskog basena Kolubara i drugih javnih preduzeća koje vode članovi Srpske napredne stranke uverili su me i treba da im se pridružim. Ja bih se prvo zahvalio na ovako srdačnom prijemu, kako nas je dočekala napredna stranka i naši prijatelji u njoj. S obzirom da sam toliko nezadovoljan sa radom opštinskog odbora Jedinstvene Srbije, shvatio sam da ne vidim više sebe tamo. Tako da sam doneo odluku da pređem, jednostavno da mogu da doprinesem mnogo više ovde. Sve ono što smo obećavali nismo uspeli da uradimo. Ja vidim da se ovim putem mnoge stvari rešavaju i završavaju. Tako da još jednom se zahvaljujem. Nadam se bit će prilike da se pokažemo i mnoge stvari koje su nejasne da objasnimo.